carevo novo odelo. Jednom davno živeo je sujetni car koji je mnogo voleo odela. Umesto da svojim carstvom mudro vlada, bio je zainteresovan samo da menja odelo na svakih sat vremena. Odlazio bi u pozorište i izlazio napolje do svojih kočija samo da bi ljudi videli njegova nova odela svaki dan. Koliko je samo voleo da pokazuje svoje novo odelo svima, umesto da se sa svojim ministrima razgovara o situaciji u carstvu, njega je više zanimalo šta misle o njegovom odelu. Pa, dragi moji ministri, šta mislite o mojoj novoj odeći? Da li je bolja od one koju sam nosio juče? Vaše visočanstvo, prelepa je. Kakav božanstven dizajn. Priča o carevoj velikoj ljubavi ka garderobi proširila se toliko daleko, da je na kraju došla i do ušiju dvojice tkača. Lukavi momci jednog dana stigoše u carevu zemlju i zatražiše da se sastanu sa carem. A kakva posla vi imate sa carem? On je mnogo zauzet čovek i ne može da se viđa sa svakim. A, mi imamo najbolje tkanine, gospodine, i možemo da iskrojimo najbolje odelo. Čuli smo da car voli odela, pa smo došli da mu napravimo najlepše od naših materijala. Car je dobio dosta odela koje su sašili razni krojači carstva. Šta vas čini drugačijim od ostalih? Vidite, naša platna su toliko lagana i delikatna da su nevidljiva. Zapravo, vidljiva su samo onima koji su dobri radnici, a i glupaci neće moći da ga vide. Kada je čuo sve ovo, otrčao je kod cara sa fantastičnim vestima o savršenom novom modelu o kome su dva stranca pričala. Glupaci ga ne vide, kažeš, a nevidljivo je onima koji nisu dobri radnici. Ovo moram da vidim. Idi, odmah ih dovedi ovamo. Ako je to što kažu istina, onda ću znati ko od mojih ministara i sudija mora biti sklonjen sa svojih pozicija. I car mu reče da dovede tkače. Hajde vas dvojca, car će sada vas primi. I bolje bi vam bilo da je to platno toliko dobro kao što tvrdite da jeste. Predstavili su tkače caru koji je sedeo okružen ministrima. Dakle, imaš specijalno odelo, zar ne? Da, vaše veličanstvo, to je platno koje niko drugi nema. Vrlo dobro, bit će vam na raspolaganju sve što vam treba, a vi morate da istkate ovu tkaninu ovde u palati. Evo torbe pune zlata za početak i možete da tražite sve drugo što vam treba. Naravno, vaše veličanstvo, ovde ćemo istkati platno i napraviti najlepše odelo za vas, odelo koje niko nikada nije video. Car naredi da donesu dva razvoja i postave ih na sred sobe. Tkači su zatražili zlatne konce i najfiniju svilu, koju su stavljali u svoju torbu, pretvarajući se da rade na razboju. U međuvremenu, car je postao toliko nestrpljiv šta tkači rade i odlučio je da pošalje ministra kome veruje da ih proveri. Ministre, ti si jedan od mojih najstarijih i najprefinjenijih ministara i znam da mogu da verujem tebi i tvom sudu. Želim da odeš i pogledaš u odelo koje tkači prave i da mi kažeš kako napreduje. Drugi ministri možda ne budu mogli da vide odelo, ako me razumeš. Naravno, vaše visočanstvo. A tačno znam šta želite da kažete. I tako je ministar otišao ka sobi gde su tkači vredno radili. Uđite, uđite, gospodine. Pogledajte ovaj prekrasan i složen dizajn koji smo tkali.
i boje, pogledajte koliko su žive. Zar vam se to ne dopada, gospodine? Radili smo stvarno naporno. Da. Nikad nisam video tako lepu izradu. Moram reći caru. Nastavite da pravite divan materijal. Gospodine, molim vas da nam obezbedite još zlata, konaca i svile. Da, naravno. O, nebesa, ja ne mogu nikome da priznam da ništa ne vidim. Da li su moje naočare loše, ili sam stvarno budala i ne mogu da vratim svoj posao? Ministar se vratio caru. Odlučio je da ne pominje da nije video tkaninu. Posle toliko godina služenja, caru nije želeo da se zna da nije bio prikladan za svoj posao. Ne, to nikada ne bi učinio. Pa, ministre, kako je vaše mišljenje o platnu? O, vaše visočanstvo, nemam reči da ga opišem. Boje i dizajn takve nikad nisam video. To je dobro, zar ne? Da li mislite da treba da nosimo delo te tkanine na velikoj svetkovini? Naravno, vaše veličanstvo, svi će gledati samo u vas. Tkači su nastavili da se pretvaraju da rade na razbojima. Tražili su još više zlata i još više najfinije svile. I naravno, sve ovo su stavili u svoje torbe. Tražili su još sveća, pretvarajući se da rade do kasno u noć. Njihove makaze su u vazduhu sekle, a igle su tkale nevidljivo platno bez konaca u njima. Posle nekog vremena, car je opet postao radoznao da vidi tkaninu koju su tkači tkali. Mislim da ću sada da pošaljem svog pouzdanog sudiju da vidi kako ona dvojica napreduju. Car posla po sudiju. Sudijo, idite i vidite kako napreduje izrada mog novog odela i vratite se i kažite mi sve u detalje. I tako je sudija stigao do sobe u kojoj su tkači pravili tkaninu. Dobrodošli, gospodine. Došli ste da vidite carsko odelo. Sigurni smo da ni vi ni car nećete biti razočarani. Trudimo se da odelo bude spremno na vreme za veliku svetkovinu. I kako vam se sviđa, gospodine? Da li ste ikada videli takav veličanstveni dizajn ili savršenu mešavinu boja? Sudija je bio zbunjen kao i ministar. Nije mogao da vidi baš ništa, a priznavanje toga bi značilo da je glupak i da nije sposoban da obavlja posao koji je radio. Kao i ministar, nije imao nameru da bude proglašen budalom. Moram da kažem da je to neverovatno odelo. Skroz će zadovoljiti našeg velikog vladara. I u pravu ste, nikad nisam video takvo čudesno majstorstvo. Sudija je pažljivo slušao kako tkači opisuju odelo, jer nije znao šta bi on mogao reći caru. Kako je mogao da opiše nešto što uopšte nije mogao da vidi? Dakle, sudijo, šta mislite o odelu? Sudija je detaljno opisao platno i boje, baš kao što su mu tkači rekli. Sigurno nije želeo da prizna da ništa ne vidi, jer bi ga to učinilo nesposobnim. O, mislim da sutra idem i sam da vidim odelo. Svi ga toliko hvale, pa ja ne mogu da iščekam da ga i sam vidim. Sutradan je car otišao u prostoriju gde su se tkači pretvarali da su zauzeti tkanjem. Letele su njihove ruke gore i dole dok su njihove oči bile fiksirane na razboj pokušavajući tako jako da se koncentrišu na zamišljenu tkaninu. O, vaše veličanstvo, čekali smo da vam pokažemo vaše novo odelo. Tako je lepo, još bolje nego što smo očekivali. Ljudi će govoriti samo o vašem odelu na svetkovini. Evo, pogledajte jaknu i pantalone. Siguran sam da će vam pristajati kao da ste se rodili u njemu. A ogrtač? Pa zar nije veličanstven? Svi su tako lagani i krhki kao paukova mreža.
Car se jako trudio da ga ugleda, ali nije mogao da vidi ništa. Ja sam car ove zemlje, a ako kažem da ne vidim ništa, ljudi će misliti da nisam sposoban da ih vodim. Ne, ne, to ne može da se dogodi. Zbog straha da će ga smatrati budalom, car je uradio isto što i drugi i veoma se divio odelu. Na dan svetkovine tkači su se pretvarali da pomažu caru da obuče odelo, pažljivo rukujući njime. Dođite, vaše veličanstvo, stanite ispred ovog ogledala. Hajde, molim vas, obucite jaknu i pantalone. Tkači su se pretvarali da car nosi jaknu i pantalone. Pretvarali su se da su pantalone malo šire u struku i poravnali su kragnu jakne i napravili neka druga podešavanja. A zatim su se ponovo divili svom delu. A, to je tako divno uklopljeno. Zar ne mislite tako, vaše veličanstvo? I boje izgledaju tako dobro na vama. A sad dozvolite da podesimo ogrtač. Tako, to je dobro. Šta imate da kažete, vaše veličanstvo? Moram da kažem da ste uradili sjajan posao. Kao što kažete, odlično mi pristaje, a dizajn i boje su savršeni. Car je stajao ispred ogledala i, iako nije mogao da vidi odeću, pretvarao se da joj se divi, nameštajući se u razne poze pred ogledalom. Pa, vaše veličanstvo, vreme je da se pojavite i otvorite svetkovinu. Sudija je izašao iza cara, pretvarajući se da u rukama drži dugački šlep carevog ogrtača, idući za njim. Svi ljudi su u zemlji čuli o čarobnom kvalitetu odela i nestrpljivo čekali da ga car obuče. Konačno, kada je car izašao pred gomilu, nastala je potpuna tišina. A onda odjednom čuo se glas deteta. Ali car je go! Odjednom svi su počeli da viču. On je go! Da, yes, da, go je! Go, go, car je go! Car je bio strašno posramljen. Sada je shvatio kako su dva tkača napravili budalu od njega, kao i od njegovih ministara i sudija. Sve što je mogao je da pokuša da sačuva svoje dostojanstvo. Tkači su naravno već pobegli sa svim zlatom koncima i svilom koje im je car dao i nikada ih više nisu videli niti čuli.